Thank you.
si ti pomoći? Nemoj, će Benca da mi ne daši. Da si legnemo? Samo jedan, ne? Ja smo svi sad tu. Ovako, znači, na čelu kolone ćemo biti Nikola i ja. Znači, dogovorili smo se, nas dvoje napred svi za nama, a Dragan će biti na začelju iza njega Niko. Staza nije tehnički mnogo zahtjevna, ali ima tu jedan deo na grebenu gdje će biti onako malo da ćemo morati da se pomažemo rukama. Posto molim momke da pomažu devojkama i mi ćemo kad izađemo gore dodati ruku na tom jednom mjestu gdje je malo, treba više dići nogu pa možda malo nezgodno. Za ove dugonoge nije problem, ali ima tri lista. Znači, ako treba, mi ići ćemo polako, vrućina je, uspon je. Ali ako eventualno i još treba sporije, slobodno vi ćete da lamite brzo je ovo ono sve.
Dobro došli, mili gosti. O, dobro došli, vidi ovi. Jeste svi na broju, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, fali vam jedan. 14, eno ga. Jo, mi jesmo, a vi? Mi jedva. Jeste žedni možda? Ajde na vodu. Jeste možda žedneli? Ajde na vodu.